Naravno. Ne, ja vrlo dobro znam kako umem Lunu. To što ti kažeš problem je da zaspijem bez Slobodana, pošto ja vrlo dobro znam kako je to. Jer ja sam prošla to. Kad si bolestan i kada je očigledno, kako kažeš, bila si kod lekara i tako dalje, normalno je da ti je problem da zaspiš bez voljene osobe. Tako da ja... Ne, znaš što potpuno razumijem kad Slobodan zna kako da sve devike, očigledno ja i ona. Uglavnom, vrlo dobro znam kako je to kad si bolestan i jednostavno želiš da neko bude pre tebe da ti pomogne za bilo šta i da normalno da tih 5 sati čisto da se ušuškaš pored nekoga znači. Tako da ja mogu da razumem sa te strane, jer ja sam, mislim, ono, sama po sebi takva. Evo, ja sam sada bolesna i normalno mi je teško ono kad sam sama. Ali, tako da razumem sa te strane i razumem šta Luna hoće da kaže. I razumem zašto je Kimna na njih, zato što znam da je Miljana je dobra i sa Lunom i sa Slobom, pogotovo sa Slobom, pošto ona svaki put tako veče priča. To mi je Slobodan radila kune. Prvi i poslednji put, ko mi već...